poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Počinje još jedna radna nedelja i mi smo onako, kao i uvek, spremni da vam priuštimo pregršt dobrih informacija. Meni će se nešto kasnije pridružiti gospodin Đorđe Vukadinović, politički analitičar i narodni poslanik, a od 11 časova pridružit će mi se gospodin Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke, gospodin Andrej Bajec, on je hirurg i kandidat Narodne stranke za odbornika. Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485, ali pre toga gledamo kratak promo, onda nastavljamo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Gledajte i dalje Našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22, Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo, online, možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18, Radius Vector na kanalu 18, AVECOM na kanalu 8, MTS IPTV na kanalu 518, Targo na kanalu 20. Kablovski operateri, članovi udruženja UKOŠ, Elit Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor Zlatibor i Čajetina, Vizija Novi Pazar, Juvideo Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala vam na poverenju. Da, kao što sam rekla, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Nešto kasnije prilistat ćemo i dnevnu štampu, ali pre toga da vidimo ko nam se javi ovog jutra, naš prvi gledalac ovog ponedeljka. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, dobar dan, pozdrav. Poštovanje, koje sa nama? Za vođenje emisije, za goste, vrlo kratko, možda nema trenutno veze sa ovim gostima, ali molim vas da nam pomognete, nama penzionerima, general koji je gostovao kod vas, a u vezi sa zahtevom od PIO fonda da daju izveštaj o smanjenju penzija, znate, o iznosu sa zateznom kamatom. Gde mi možemo obrasce da nabavimo? Zvanično ih nigde nema, bar u Pančevu nema. Dobro. A kako znate, pomozite nam, hvala lepo, pozdrav. Dakle, da saznamo gde se mogu pronaći ti obrasci, hoćemo. Evo, ja ću se potruditi već do kraja emisije da vam dam odgovor na vaše pitanje, naročito što ste moja Pančevka, pa ćemo nešto preko veze možda malo. Naravno, šalim se. 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Danas komentarišemo ovu predizbornu kampanju, beogradske izbore. Ja bih voljela da čujem vaše mišljenje, da mi kažete, ne morate da kažete za koga ćete glasati, ali svakako, kako vam se čini ova kampanja? Da li možemo da očekujemo fair play igru? To ćemo svakako pitati gospodina Đorđa Vukadinovića, koji će nam se uskoro pridružiti u studiju. Dakle, 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti ukoliko želite da postavite neko pitanje mom gostu, ali i meni. Evo, kao što vidite, trudimo se i tu smo, zaista postojimo zbog vas. Javljate nam se sa raznim zahtevima, a mi se nekako zaista trudimo da vam koliko možemo izađemo u susret. I najviše je pitanja upravo naših najstarijih sugrađana, koji su naši najverniji gledalci, upravo na temu penzija. Tako da evo, moj Pančevki, zaista obećavam odgovor do kraja današnje emisije. Ovako izgleda, imamo telefonsko uključenje. Hajde prvo da uključimo gledalce, pa ćemo onda da listamo dnevnu štampu. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, imam ja par stvari ovako koje bih hteo. Naime, ja sam se već kod vas javio, najboljše iz Novog Sada, vezano za glasanje, vezano za građane, vezano za glas kao takav, koji je jedini što nam ostaje. I tu nema nikakvih dilema, prema tome, na izbore se mora izaći.
Bio sam malo grublji prošli put. Rekao sam nekim da dube, ali nije problem. Nešto me jutro zosta iznenadilo. Čuo sam na radiju S2 da su naši u inostranstvu poslali 3,9 milijardi evra ovim svojim bogatim građanima koji žive nikad bolje. I na kraju, kad pogledamo, to je nekih 800 miliona evra više nego što su uložili ovi strani, s tim pitanjem koliko smo mi još njima dali. Prema tome ta razlika je još veća. I tu nema, jednostavno mi bez njih bi srpski rečeno potrkali. Vezano za ove penzione stvari, ja bi se nadovezao na ovu vašu gledateljku. Naime, mislim da bi trebalo da nam kažu, neki su u Novom Sadu već dobili odgovor od PIO fonda, koliko su im zakinuli novaca. E sad, na koji način dalje ići? I mogli bi advokati da se žrtvuje za penzionere, pa da ih zastupaju džabe, s tim da se sud odrekne svoje takse koje eventualno treba u napredu platiti. Jer ako su to svote 200, 300, 500 hiljada, pa treba uplatiti 10-15%. Koji penzioner to može? Da, dobro, simpatični predlozi. Slažem se sa vama da ovako imate interesantno razmišljanje. Pa znači da, još nešto bih rekao samo direktno vama kao televiziji. Naime, ja sam za vas čuo od jednog prijatelja, pa sam vas posle našao, pošto na mom kablovskom postojite. Tako da mislim, ja kupujem inače danas i kupujem Blic. I tu nikad nisam vidio nikakvu reklamu i najavu da postojite uopšte. Dobro. Kažem, sasvim slučajno sam do vas došao i vi ste de facto jedina televizija na kome ima ovakvog uključenja. Ovo tamo kod Đuke, to je miš maš, iako sam ja i tamo išao i pored toga što su naprednjaci u pitanju, ja sam kritikovao koga sam stigao. A inače, što se tiče samo glasanja i tog propitivanja za koga ste glasati, ja sam zadnji put odmerio ove koji ste mi došli na vrata, onako, što se kaže od glave do pete, rekao, pa dobro je da ja vama zaista toliko glupavo izgledam da mogu glasati za naprednjake. I završili smo diskusiju, više mi ne dolaze. Iako sam čuo ova novinarka Gorica, koja je na S2, ona je u spisku navedena kao da neće glasati za naprednjake. Naprednjački delegati po opštinama imaju spiskove građana kako će koji glasati. Jasno. Mislim, to je nameštaljka entog stepena, zaista. Hvala što ste se javili. Ja nažalost moram da vas prekinem kako bismo stigli da uključimo sve gledalce. Evo ja ću pozvati gospodina Vukadinovića ako da mi se svečano pridruži. Možete ovo da ovaj živ program i sve nekako dozvoljeno. Jeste li ozvučeni? Samo mi recite. Nisu vas još ozvučeni. A ja uvek ozvučeni. Dobro jutro i dobrodošli. Ovdje ćete sedeti. Aha, je li ozvučen gost? Samo neka mi neko kaže. Nije, bit ćete ozvučeni. A dok vas ne ozvuče ovako uživo u programu, ja ću još malo da razgovaram sa mojim gledalcima. Dakle, 011-265-0485 je naš broj telefona, ali pre toga je jedan kratak promo, pa nastavljamo dalje. Večeras u emisiji Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem o aktuelnim političkim temama govorit će Milan Stamatović, Vladan Glišić i Nebojša Zelenović. Večeras u... Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Gledajte našu Balkan televiziju, televiziju istine.
Ostanite uz nas. Poštovani gledaoci, na moje veliko zadovoljstvo meni se pridružuje gospodin Đorđe Vukadinović, politički analitičar i narodni poslanik. Evo sad ovako izvanično, dobro jutro i dobro mi došli. Živ program pa je nekako sve i normalno, da tako kažemo. Mislim da nije snimljeno, znate, obično snimaju, pa onda kao Bojagije živi program, a zapravo većina ono što gledamo i što deluje kao da je uživo, zapravo nije uživo na ovim televizijama. Da, znate što je me najveći kompliment kad se jave gledalci pa kažu mislili smo da je namešteno, a onda smo se uključili u program. To mi je nekako najdraže. Ali ne greši gledalci, obično je tako, mislim. Obično to iz neke druge sobe iz studija sedi kao gledalac dragi pa se javlja, pa se ponekad prevare. Ne znam da li to su primetili nekim tim televizijama, uslovno rečeno velikim, ja bih rekao malim, sam možda, nažalost, mnogo gledalaca, ali ponekad im se dogodi, pa prosto se vidi nešto, se uključi, loše zvuk, pa se vidi da oni studija se javlja ili iz neke susedne prostorije, prosto zna se kako otprilike kad u vezu, kako je kad dobio spontanu vezu preko telefona, a kako je kad se javljaš iz studija. Tako da sam ja to primetio i vratno oni koji to malo bolje poznaju, to provale, mislim, kad je namešteno i pitanje. Ili kada se javi neki Nebojša iz Beograda. A da, na primjer, a to se provi kroz 5 ili 10 godina, ali provali se uvek pre ili posle. Istina uvek izađe na video, gospodine Vukadinoviću. Ja bih voljela da odgovorim odmah na pitanje našoj gledateljki, obzirom na to da zaista imamo ljude penzionere koji nas gledaju, pa eto, ukoliko možete, nešto samo o samim penzijama. Odmah da kažem, ja nisam nikakav, prvo nisam pravnik, advokat, nisam veliki stručnjak za tu tematiku, ali sam razgovarao sa mnogim mojim poznanicima, kolegama i to različitih političkih orijentacija, ali nije to sa penzijama, nije opšte sad stvar jedne ili druge političke opcije. Dakle, ili sad kao neko nekome kao pakostili koristi. Prosto to je stečeno pravo. I odmah vam kažem, bez obzira koliko sam ja i moji prijatelji zainteresovaniji, možda za plate. Sa platama, o platama može da se razgovara. To je naravno isto, ja bih rekao, skandalozna mera, ali to nije nezakonito. Ovo što je rađeno sa penzijama je nezakonito i to prosto gledalci moraju da znaju i to zna i naša vlast. Dakle, nema tog pravnika ozbiljnog koji to, ako je za blizak vlasti, onda malo slegne ramenima, kaže, pa otprilike tako, kao nije to baš jasno, nije zgodno, a ako nije baš direktno za vlast, onda direktno kaže, to se mora vratiti. Dakle, to će se vratiti, to moraju znati gledalci, ja znam da ima različitih šumova, bilo na našim sudovima će to pasti ili nekom međunarodnom sudu, tako da, mislim, šteta je da se od toga odustaje, kad to nije nikakvo lovom utnom, to je jasno stečeno pravo, a ovo objašnjenje gospodina ministra, mislim Vujović, da je to rekao u Skupštini, ja sam bio prisutan u sali kada je to izjavio, kaže, pa jeste penzija je pravo, ali nije visina penzije. Dobro. Ali zna se i kada, da, to je ta čuvena izjava, dakle, to je pokušaj malo onako da se pokuša to krugu, pa da će ovo nešto izvrdati. Mislim da je jasno, kažem, svima koji poznaju tu materiju, nego su naši najstariji sugrađani, ja nisam već ni ja daleko od tih godina, dakle, malo, ne malo, mnogo obmanjivani, mnogo su, pa onda ih hvale kao tapšu po ramenima, pa kažu bravo, pa vi ste se žrtvovali. Izdržali, pa vi ste se žrtvovali za mlade generacije. Ne, nego nisu opljačkali, niko ih nije pitao da li žele ili ne žele. I pri tome, i nažalost, sad to govorim iz drugog već ugla kao narodnog poslanika, dakle, i neko ko vidi te bilanse, prati koliko onoliko koliko se u Skupštini uopšte može nešto ozbiljno pratiti s obzirom na atmosferu, o tome će vjerojatno pričati kasnije. Dakle, vidi da se te pare uludo potrošene ili barem nisu iskorištene, da je rast društvenog proizvoda mali, najmanji u regionu, prvo suprotno onome čime se hvalimo, da nije iskorišteno to za neko stvarno restrukturiranje, nije iskorišteno za neke reforme koje su bile neophodne. Dakle, praktično, to je bila jedna akcija, jedna jednokratna pljačka. Sjetimo se, jer stariji su građani, oni nas uglavnom sada i gledaju, se sećaju s početka 90-ih onog čuvenog zajma za preporod Srbije. Dobro. A sad, za razliku od ovoga, zajem je bio barem dobrovoljan. Mada je tu bilo isto kampanje, pa su pre svega firme, znači preduzeća i bogovi mnogi pojedinci, davali ozbiljne svote novca. Posle je sve to pojeo mrak, odnosno ona inflacija i tako da je u tog vidi se Srbija preporodila, oni su ostali bez novca. Hoće li sada pojesti mrak penzije ili ne? Pa već je pojeo, na neki način, ne, već je pojeo. Mislim, nisu iskorištene, ali ja se nadam neće pojesti u tom smislu što to jeste, kažem, to jeste svojevrsna pljačka, sumnjivo legalizovana ili polulegalizovana pljačka i mislim da će to, kažem, već na Ustavnom sudu, oni, pa se sud nije to
potvrdi, jer on ne može to da potvrdi. Ustavni sud nego odlažu izjašnjavanje o tome, očigledno malo kupuju vreme, dakle, u Ustavnom sudu, ali kažem, to će pasti i kao stara devizna štednja. To je kao stara devizna štednja. Vraćala se godina, različite načine, na kraju je ova država ili posle 5. oktobra su morali to da vrate. Naravno, u različitim oblicima, nije to nikad kao kad imaš taj novac. To što će možda neki, nažalost, neće dočekati povraćaj tih penzija, to je sad druga stvar. Ja mislim da ako se promeni vlast u dogledno vreme, da će prosto svaka sledeća će prihvatiti tu obavezu, a ja mislim da će čak i ova, ako ne daj Bože ostane, a sad već govorim iz ugla poslanika, a ne analitičara, ako ostane, i oni će na neki način morati da priznaju, makar prećutno u pola glasa, da je to prosto bilo tako jedan hir, jedna zapravo bahatost koja je pravdana time da država je bila pred bankrotom. To je ta čuvena fraza, ja sam čuo bezbroj puta, pretpostavljam da su i gledalci čuli gomilu puta. Dakle, ova država, od kad ja znam, kuburi. Dakle, još jedno vreme socijalizma jednopartijskog sistema, pa i tada je bila ona kriza, pa par nepar, pa se gasila svetla, pa nije bilo benzina, nije bilo kafe. Stabilizacija neka i neka kriza i neka reforma, dakle, godinama, decenijama nas prate. Da ne govorimo onda rat, raspad zemlje, sankcije i tako dalje. Dakle, daleko od toga da je stanje ekonomsko bilo super. Ali nikakvog bankrota nije bilo, nikakav bankrot nije pretio, nego su to ovi kad dođe, to je kao kad vam dođe ono, ali loš vodoinstalater ili loš majster u kuću, pogledaj kaže, jao, ko vam je ovo radio, pa ništa ne vede. Pa samo što se nije raspalo. Pa vaša sreća, Bog vas je spasao što je mene poslao, što sam ja došao, pa sad ću ja to da vam spasim. Onda vam ono počupa uši, otprilike odere nekom cenom, a zameni ili zameni neki ventil ili neku sitnicu. E tako otprilike ova vlast. Dakle, daleko od toga da je bilo dobro, nije bilo dobro, oni su došli, rekli su da sve propada, samo što se nije raspalo, da je to katastrofa i onda, eto, oni su nas spasli, Bože moj. To je sad kao da kažem da sad sam ja nešto bajao, vama je predvijek padne šta je to, reflektor na glavu i onda sam ja to negde mojim biomoćima video i spasao sam život. I sad vi treba mi budete zahvalni zato što sam ja spasao život i vam nije pao, stvarno nije pao reflektor na glavu. E tako je prike i ono. Moje velike sreće, ja nisam nekog na kog se može uticati tako, manipulisati, a to se dešava, evo sami ste rekli. Ali pa ste, jednu puta, pa ja dođem pa kažem, ali pazite, ja sam prozorio, pa imam moći, pa ja magiju, pa vaška magija, pa kažem, pa evo vidite, šta ste sanjali, pa šta se dogodilo, pa onda pozovem još nekog mog prijatelja, brata Lažova, pa on kaže takođe, jao, ili još gore, ne daj Bože, ali to se radi čak i na televizijama nekim, pa kao bolest, pa ja vidim vam u očima, pa vi ste teško bolestni, vam preti teška pogibelj, dođete vi kod mene na seansu, ne znam, par stotina, par hiljada evra, pa će vam ja skinuti magiju. Metaforički rečeno, da, da. Hoću da kažem, ta najprizemnija vrsta manipulacije koja nažalost postoji, koju ponekad čak i neke televizije promovišu, i dakle, na taj način se naša vlast ophodi sa našim građanima. Dakle, bukvalno to, jao, pa vi ste bili pred propašću, pa ja sam vas spasao, pa ne znate koliko sam se ja žrtvovao tako što sam uzeo vaše pare i vaše penzije. Dakle, da ne širimo više, to je bilo nelegalno, nelegitimno, morat će biti vraćeno u ovom ili onom obliku, u to nema gotovo nikakve sumnje. Ova ili neka druga vlast će to, kad je već o penzijama, morati da vrati. Plate su nešto drugo, bolno je, ali mislim da se platama neće se izboriti za povraćaj, tu su male šanse, bar tako meni kažu ljudi koji su to ozbiljno razumeju. Da, gospodin Vukadinović, ja sam vas gledala kod kolege Marka i tamo ste rekli da je opozicija zaista nikad bliže pobedi i da je vrlo realno da ovoga puta Srpska napredna stranka ne pobedi u Beogradu. S druge strane, neke vaše kolege tvrde nešto sasvim suprotno. Ja bih voljela na samom početku našeg razgovora, uslovno rečeno početku, da malo razjasnimo gledaocima, obzirom na to da se u posljednje vreme zaista pojavio veliki broj političkih analitičara. Šta neko treba da li završi od škole, kako iskustvo da ima u radu da bismo mogli da mu verujemo kao kada se neko predstavi ili ga potpišu na nekim televizijama kao političkog analitičara? Pa to je posebna tema, mislim da manje zanima možda gledalce od ove priče. Verujte, zanima ih da znaju kome da veruju. Pa dobro, to svaki čovjek mora sam za sebe na neki način da prelome, ali kažem, manje zanima od onih penzija o kojima smo malo čas razgovarali. Ali nije loše da se tu bar mali doprinos da raščišćavanju situacije. Kako da vam kažem? Prvo, ne postoji škola za političke analitičare, ali kao što ne postoji škola ni za, ne znam, književni kritičari, postoji neki filološki fakultet, na primer, pa onda neko se bavi time književnošću, pa čita, pa piše kritike, pa postane onda, ne znam, književni kritičar. I
Naravno, nekomu veruje, nekomu ne veruje. Mislim, i tom, kad kaže da je neka knjiga dobra ili da je neki film dobar, tako da to je uvek stvar malo i osjećaja i procene i poverenja. I naravno, autoriteta koji se stiče godinama, nekim dugim trajanjem. I sad, pošto negdje se to filtriralo po 10-15 godina, ili da ne kažem deceniju dve, postoji jedna grupa ljudi koji, dakle, generalno to treba bude neki društveni fakultet, treba bude neko znanje, neko zvanje, neko iskustvo. Dobro. I na kraju krajeva neko trajanje. Znate, tih što tako naglo zablisteju i jednom prekriju sve televizije i ne može živjeti od njih, on se tako brzo i nestanu. Ja sam, pamtim, nekoliko berbi, nekoliko sojeva i slojeva tih kolega ili sa navodnicima kolega, koji su trajali dok traje neka vlast. Kad ta vlast ode, naravno, svi smo mi živi ljudi. I na koji kreva, pazite, ja uvijek kažem, ja se svi ne budem objektivan. To ne znači, ja sam neutralan. Ako vi kažete 2 i 2, 4, vaš kolega Karolin kaže 2 i 2, 5, ja ću onda neću reći, pa dobro, znači isti je negdje između, znači 2 i 2, 4 i po. Dakle, nije to poenta, ja kažem 4 je, nije 5, to je moj posao. Dakle, ako imate vlast, ministra, nije bitno ko je, ili neko iz opozicije, koji govori, koji vas gleda u oči i laže, i govori sve što je pogrešno, i vidiš da manipuliše, to naravno gledalac koji sedi onako usput vrti kanale ne mora da zna, ima svojih briga i svojih problema i ne znam, gleda kako sastavi kraj sa krajem i gleda šta decu u školu ili ne znam, unučiće pakuje i stižu mu računi, onda on to, kažem, sluša na pola uha. Posao političkog analitičara je u nekom smislu da se time malo profesionalnije, ozbiljnije bavi. Naravno, neki imaju, većina ima neki drugi posao, nešto pišu ili predaju ili su iz svere medija najčešće, ili, kažem, iz neke struke sa univerziteta ili slično. Dakle, on je tu da malo kao sudija u utakmici gleda se poštuju pravila igre. Dobro. Koja su to pravila igre? Pa kreću u politici. Znači, ja kažem, ja sam politički, nisam policijski analitičar. Dakle, ali kreću u politici, da li se, evo, da li postoji sloboda medija, da li postoji demokratske institucije poštuju, da li parlament ima neku ulogu koju bi trebao da ima, da li postoji podela vlasti na zakon. Postavili ste sva pitanja na koji odgovor ne. Da, uglavnom, 99% je odgovor ne, nažalost. Dakle, u tom smislu je lako zapravo sada biti politički analitičar u jednom smislu, ako hoćeš da budeš pošten i objektivan. U istom tom smislu je i teško biti, zato što su ti automatski, baš zbog toga što nema demokratije, što nema slobode medija, što nema dijaloga, dakle, zato su ti vrata uglavnom zatvorena. Ali barem znaš da si u pravu. Znači, ja sam, kako bih rekao, meni je veća prka. Da, više volim da budem u pravu. Nikada nisam 100% u pravu. Nikada ne znaš. Ja sam isto govorio politika, ne samo u Srbiji, nego i u svetu, a pogotovo u ovakvim zemljama, kakva je naša, je otprilike kao ledeni breg. Znate, ono što je iznad površine, možda trećina ili manje od trećina, najveći deo zapravo se nalazi pod vodom. E tako i ovde. Ja sam gledam ono što je iznad površine, to što je ispod vode nekada znam, nekada mi neko nešto kaže ili ja sam nešto vidim, ali to je mutno. I tu nisi siguran. Znači, ja ocenjujem i sudim po onome što je na površini, uključujući svoje znanje, a bogme već i iskustvo se to nagomilalo. Dakle, to je težak posao, ali i težak u smislu zbog brige da nisi u pravu, da se ne prevariš, da se ne ogrešiš o nekoga. Znači, ja sam vrlo oprezan i to možda me čini lošim političarem u navodnicima, ali dobrim analitičarem, a to mi je važnije. Dakle, u policiji sam slučajno sad, nažalost, opet ovih par godina i nadam se neće biti još dugo. Dakle, na policiji je važno da ti kažeš, pa da drneš rukom o sto, pa kažeš ovi lopovi, ovaj ništa ne radi. Da, pa dobro, gađaš mišem ili podvikneš. Pa dobro, to se dešavalo. Svašta se dešava, ali nije to najveći problem. Iako mislim, to je bila greška, to sam rekao kolegi Bošku, pa sam malo ljutnuo, ali dobri smo, naravno. Kako god, dakle, ovde je, meni je u analitičkom poslu važno da važne su nijanse, znači u policiji crno-belo, čak i gledalci više vole to da imaju jasan stav, pa mislim čemu je tajna jednim delom Šešeljeve popularnosti tokom godina i šta jasno, i radikalske uopšte, pa su to preuzeli i ovi sada presvučeni, polupresvučeni radikali, on sam naprednjaci, koji su po mojom mišljenju pokupili sve najgore od prethodnih ovih grupacija, znači ne najbolje nego najgore i u kadrovskom i u političkom smislu, pa su pokupili nešto od demokrata, nešto od radikala, nešto od SPS-a, G17, od DSS-a, rekao bih
uvijek najgore i politički i kadrovski. Ali svejedno, to je što je. Dakle, oni su moćni i sad jako hoću ili neki moj kolega da se vrti po svim medijima i da bude uvažavan i cijen, onda samo treba da ide niz dlaku i da kaže ili da hvali direktno i neukusno kao što to radi većina takozvanih kolega. I ja se često stidim u njihovo ime. Dakle, pazite, to sam počeo. Neki su vam bliži, neki su vam dalje. Nekima se više slažete, nekima se manje slažete. Ali moj stav bio, jeste i sada, kao analitičara, da ih treba dati malo više popusta opoziciji. Ne hvaliti opoziciju, ali malo više popusta u smislu da je vlast odgovornija, ali gledam i šta radi opozicija. Dakle, moje kolege, ove, u navodnicima uspešne ili najizgled uspešne kolege, one, ja sam to gledao, kako koja vlast najbolje. Znači, čekaj, brate, kako ta vlast najbolja, hvalio se u prethodnu vlast, ok, ako si hvalio, možda si slagao sa tim, možda si smatrao stvarno dobri ti takozvani žuti, mada to je jedna besmislena fraza i šta znači žuti, crveni, zeleni, plavi, kako god. I dobro, hvalio si ih Evropa na sva usta. Ja sam ih bio pomalo evroskeptičan, nisam anti-evropani, ali mislim, mi smo uvijek u Evropi, ne mislim da treba negdje da ulazimo. Ali, kad je reč o Evropskoj uniji, imao sam neke argumente protiv. Bio sam evroskeptik. To sam bio, to sam ostao. Ponekad se malo promeni neka pozicija. Bio sam protiv ove privatizacije, divljen na ovakav način. To sam bio, to sam ostao. I sad, ako sam protiv toga, kada neki moji kolege, kažem, nazovi kolege, sa tim nemaju problem. Ako je, ne znam, ako sam ja protiv prodaje Telekoma, na primjer, bio kada su ga prodavali ti takozvani zli, žuti, odnosno demokrate, onda sam protiv toga i kada ga pokušava prodati Napredna stranka Aleksandar Vučić. Ako sam bio protiv privatizacije PKB-a, tada protiv sam toga i sada. Ako sam za očuvanje velikih državnih sistema, sprečiti i partijsku pljačku, to je jako važan deo programa, toga obično ne stignemo od ovih atraktivnijih, a ne rekao bih važnijih stvari. Dakle, mi vodimo potpuno pogrešnu ekonomsku politiku, nažalost i prethodne vlade, ali ova je u tome otišla, kako bih rekao, do ekstrema. To je taj neoliberalni koncept, to je to prodaj, privatizuj, i on će cveta cveće. Neće. Dakle, to su radili prethodne vlasti, ali najgore je što ovi koji kritikuju taj zli DOS, žute i ostalo, zapravo rade i pokušavaju da raskrčmaju ono što i prethodnici nisu. Aerodrom. Sad se to kao koncesija, nekada prodaja, nekada koncesija, nekada većinski udeo, ali znači posljednje zlatne koke koje sticajem okolnosti i ovi prethodni nisu ili želeli ili nisu stigli da prodaju, ovi sad rasprodaju. Zato ja sam prije toga. Sve jedno mi je da ga prodaju Koštunica, Tadić, Vučić, Nikolić, Ivica Dačić. I u tom smislu sam dostran. Evo, neke kolege dođu i kažu kao Evropa nema alternativu, samo Evropa, ja malo pokušam tu problematizujem. Kad se promeni vlast, oni promenju ćurak. Sve odjednom Putin, ja sam uvijek naravno bio tu neku, podržavao u određenom meri tu proistočnu orijentaciju, smatrao sam da Srbija mora stojiti na više, da se ostane na više nogu. S druge strane, nema se u njih ta principa podrška Rusije, nešto što vam je važno. Naravno da su oni velika sila, imaju svoje interese, ja nemam tu neke iluzije, nisam bio, kako rekao, nisam bio previše očaran da bi sad bio razočaran ulogom Rusije, iako mislim da možda dozvoljavaju da ih ova vlast malo manipuliše ili možda procenjuju, a to je sad drugo pitanje, ili možda procenjuju da u ovom trenutku nemaju snage pa se zadovoljavaju tako, makar tim frazama, nećemo uvesti sankcije. Pa ko može uvesti sankcije Rusiji u Srbiji, mislim? Pa Čede Ivanović izdođe na vlast, ne daj Bože, ali svejedno, ne bi smeo ili mogao da uvede sankcije. Bilo kako bilo. Dakle, hoću da kažem, obrnu ćurak 180 stepeni. Hvali Evropsku uniju i ne znam, Ameriku, sad hvali Putina, a onda Nemci bili dušmani, sve odjednom su zaljubljeni u Merkelovu, kad Vučić pohvali Merkelovu, onda su i oni odušljeni Merkelovom, onda kažu, vidi kako je to sjajno, kako Vučić je usrećio, zadovoljio Merkelovu, ona je zahvalna i podržava nas, a eto, Boris Tadić nije. Pa to je plus za Borisa Tadića, majkom u staru, pa Boris Tadić možda bi sad bio predsjednik Srbije da je recimo pristao da uradi neke stvari koje su ovi prihvatili. Dakle, hoću da kažem, potreba imati neki princip. Ne moramo se slagati oko tog principa, ali mora se držati nekog principa kad govorimo i o politici, ali sad govorimo i o analitičkom poslu. Dakle, moraš da imaš neki sistem vrednosti i onda da gledaš šta u konkretnom slučaju je najbliže tom sistemu vrednosti. Da li je to vlast ili opozicija, da li je to Marko, Janko ili Pera, to je manje bitno, mada nažalost kod nas se obično gleda to ko je ko i da li je Marko, Janko i na osnovu toga zaključuju da li je dobro ili loše. Ja gledam da li je dobro ili loše, ispravno ili neispravno, pa sad da li je to rekao Marko, Pera ili
neko treći, manje me zanima. Znači, politički analitičar, to je kao fudbalski sudija, koji zna pravila ili trebalo bi da poznaje pravila igre i onda prosuđuje u konkretnom slučaju da li je prekršaj postoji ili ne. Znači, može da zna sva pravila. Dobro, ali se nađe neko ko dođe pa poplati sudiju i sudija presudi. To imaju u fudbalu. A pri tome obe strane ipak sudiju priznaju kao sudiju, pa se bune i usporavaju ga. Ponekad ga jure po kukuruzima ili ga gađaju kamenjem i flašama. Dakle, čak i tamo imaš oni koji ne uvažavaju sudijsku odluku. A kamo li ovde gde si ti na neki način, niko te nije postavio da sudiš. Tu možda ti osporavaju ako im se ne dopada to što kažeš. I publika, dakle, i oni kojima sudiš. Može li, gospodine Vukadinoviću, neko da vam ospori ono što ste izjavili, za čega stojite, čini mi se, to je da opozicija nikad bliža pobedi i da nije, da nema Srpska napredna stranka 47%, kako se može pročitati u medijima? Pa ne, ja mislim da to činjenica, ali ja mislim da imam i drugih, kako bih rekao, i drugih zasluga analitičkih i pogodaka, prosto ne bi trošio ovo vreme da se vraćam na sve to. Negde se to zna, naravno. Ja sam ne mogu da se setim šta sam sve predvideo, pogodio i tako dalje, a kamo li to dočekujem da se to neko gledalac se seti. Ali, što je važno? Važno je da se negde oseti i negde se ima poverenje. Ja znam da čak i neki koji se ne slažu sa mnom, koji ga ne vole, politički ili lično, ipak malo odvoje uvo da kaže, ne znamo šta kaže. Čak imam i primjera koja neće sada ovde, možda nekoj drugoj emisiji podeliti, kako su mi neki iz vladajuće stranke, koalicije, pred izbore, to pa kao, ajde vidimo šta, ajde vidimo šta. Šta kaže Đorđe, šta kaže Nova srpska politička misla? Ovo je bilo kada je reč o istraživanjima, bilo kada je reč o nekom proceni, oceni itd. Dakle, bezbroj toga. Naravno, pogrešiš nekad, pogotovo kada je reč o ovim istraživanjima. Pazite, radite istraživanje u zemlji u kojoj nema demokratije, ili barem u kojoj je demokratija na izdisaju, ili u teškoj krizi, da budem još blaži. Jako teško. Mi smo sad neki dan, pa je to bilo juče danas, bio hit na društvenim mrežama, radili istraživanje sa beogradskim taksistima. Sad vi znate kakvi su taksisti, jer smo pričljivi, drčni, ponekad i bezobrazni, spremni da sve komentarišu. Međutim, kad im dođe anketar sa jednostavnim pitanjima, ali koja mirišu na politiku i to koga podržavate, oni se jedan povlače. Ne svi, naravno, ali jedan deo se odmijem povlače. A kako ja znam da mi neće zapisati broj, jer kao da nije anonimno i tako da. E sad, šta je poenta? Ako se taksista plaši, beogradski taksista, takav kakav je ovo i kako ih znamo, ustručava da kaže svoje mišljenje političko, i to u anketi, anonimno je, a šta onda očekivati od nekog građana kome je zazvane na vrata? Dakle, hoću da kažem, koliko god pošteno radili, ti teško možeš izvući stvarno mišljenje ljudi koji sami ne znaju tačno šta misle, nego ono kako im televizor kaže, barem jedan veliki deo građana. Pogotovo, i to moram da kažem, jedan deo starije populacije, daleko od toga su svi. Ali najveći broj penzionera u Beljevu, najveći broj penzionera glasa za SNS Aleksandra Vučića, to je to posljedica takve ispiranja mozga. Ovi isti penzioneri što su im penzije otete, što smo pričali na početku. Ne, prvo, ako svi kojima nisu otete, to je sad naša stražna, tužna srpska priča. Dakle, oni koji nisu otete, odnosno uzete smanjene penzije, oni glasaju u velikoj meri zato što su zahvalni što im nisu uzete i malo zbog pakosti prema onim bogatašima sa 25-30 hiljada ili najbolje 35 hiljada dinara kojima su smanjene penzije. Tako da oni sad dvostruko više vole SNS Aleksandra Vučića jer sad malo i komšiji crkla krava tom njegovom tajkunu, bogatašu sa 30 ili 35 hiljada dinara penzijom. Dakle, oni glasaju zbog toga. A onda ovi kojima su smanjene, oni ne glasaju baš svi, ali jedan deo njih dosta značajan glasa, jer su pali na ovu priču, to se vi žrtvujete za vašu decu, za Srbiju, vi ste pravi, naši penzioneri, to niko nije kao takav, vi ste heroji, i onda ih na taj način laskanjem zapravo im podići i poskupe. Plus ovo ispiranje mozga preko medija, ovih velikih televizija, to je ono du, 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 samo, dakle, ista priča i ljudi se prosto malo izgube od toga. Samo ovo zato. Znači, jako je teško dobiti objektivno mišljenje kad ih ljudi po dani sami više ne znaju šta misle, a drugo, plaše se da izraze to što misle. To pa apropo tih istraživanja. Se vratim na priču o šansi i tako dalje. Ja sam rekao ima šansu. Ima šansu, to ne znači da pobeđuje. To samo znači bukvalno to što je rečeno. Prvi put od dolaska SNS na vlast, dakle od 2012. godine, imate jedne izbore i to je jako važno. To su rekli vi da sam ja slušao, sam i pratio im i ovaj vaš program, kad stignem, naravno, i vidim se to sad neke druge kolege pričaju, i to je tačno. Od 2012. godine prvi put imate neizvesne ili relativno neizvesne izbore. Kada mi pitate analitički ko je favorit na tim izborima, ja ću reći favorit je SNS Aleksandar Vučić. Sad onda moje kolege iz opozicije kažu, pa ne to, pa kako to, pa Vučić gotov je.
Pa rekao, dobro, ja se nadam da će tako biti, ali realno, analitički gledano, ja se ne mogu da budem ono što nisam. Dakle, kao što ne mogu da budem sad maneken i balerina, mislim, tako sad ne mogu da vičem ura, mislim, no, mogu sebe da žrtvujem, ali neće da struku žrtvujem. Dobro. I kad gledaju ove moje istraživanja, pa kažu, jel, pa daj, dodaj malo pozicije, ono, ne, ja imam pojačaj opičenje. Malo pozicije, da. Ma neće ništa da pojača, mogu da pogrešim, ili mogu da nađem takav uzorak da to bude malo, da se... Ili mogu oni da ukradu, a i to da kažemo, mogu oni da ukradu na izborima, pa da ja dobro, da moj rezultat bude tačan, ali da se ne poklopi sa izborima. U Crnoj Gori, vi imate agencije u Crnoj Gori koji pogleda rezultat u procenac izbora u Crnoj Gori, zato što vlast da, naruči rezultat, ovi objavaju taj rezultat, oni onda na izborima izbroje toliko koliko im treba i kažu, evo vidite, tačno u skladu sa predviđanjima smo dobili. Dakle, hoću da kažem, i kad se ne poklapa to u potpunosti, ne znači da grešiš ti, možda navodnicima greše, možda neko pegla listiće, možda neko trpa listiće, možda glasaju mrtve duše, možda se doseljavaju birači, u ovom trenutku kojeg mi pričamo u Beograd, možda se skupljaju familije i rođaci, zovu iz unutrašnjosti da dođu u Beograd da glasaju na taj dan, možda se štancuju lične karte u Beogradu u ovom trenutku kojeg mi pričamo. Ele, ipak, dakle, može se od prilike tu uhvatiti neki trend ako dobro i pošteno radite, SNS jeste favorit, u smislu bude prvoplasiran. Dobar. Ali matematiku za pobedu iz većinu oni u ovom trenutku nemaju bez ozbiljnog marifetluka, s jedne strane, i sa druge strane bez ozbiljne gluposti ili rastura glasova na našoj strani. Dakle, ja sam u ovom posljednjem istraživanju koje držim, danas su izašlo, a u petak, valjda vremenu, deo, lično ti rezultati, bit će za koji dan na sajtu Nove srpske političke misli, to je jedno veliko naše istraživanje, iz januara na februar, ili evo ovde, kažem, u ovom broju vremena, kako god. I kažem, piće na sajtu Nove srpske političke misli. Mi smo napravili uzorak, i to je to što se moje kolege iz opozicije hvatio za glavu, takav, i kaže, gde mesec dana pred izbore? Ali napravili smo takozvani izborni uzorak. Dakle, ne ono, recimo u Beogradu ima 400.000 penzionera, to se zna. 400.000 penzionera, plus minus. To je u najboljem slučaju 25% biračkog tela i to ovog dosta sumnjivo nategnutog biračkog tela i biračkog spiska. Ali, mi smo u uzorak stali 30%, 31% penzionera. Znači, pojačali smo procenat penzionera. Oni, kao što smo rekli, većinski glasaju za SNS. Ne svi, daleko bilo, ali u većoj meri glasaju za SNS. Dakle, ja sam neki način napravili smo uzorak koji favorizuje SNS, hendikepira opoziciju za koju glasaju više ova srednja populacija ili mlađa i srednja i više obrazovana. Srednji pa naviše obrazovani sloj populacije glasa za glavnu opoziciju, ako tako mogu da kažem. Dakle, na neki način smo ih hendikepirali. A onda meni kada kolege kažu, pa što ti tako uradio, je to kao da favorizuješ SNS. Ne favorizujem ja SNS, nego oni svoje isteraju na birališta. Hajde se vi, gospodo, potrudite, motivišite ljude, obiđite vrata do vrata, objasnite im zašto su izbori važni, pa će onda izaći više vaših ili potencijalnih vaših, naših simpatizera, pa će onda, na sreću, moj uzorak biti pogrešan, pa će opozicija osvojiti više. Ali čak i to je poenta, po ovom mom, dakle, dosta strogom i nepovoljnom po opoziciju uzorku, SNS nema matematiku za apsolutnu većinu. Odnosno, oni imaju kod nas 38% po tom, kako je rekao, procenata. Naravno, plus SPS i tako dalje. Jeste, ja znam psihološki, Aleksandar Vučić ne može da tu prva brojka ne bude bar 4. On mora da bude preko 50%. Dobro. Verujući je teško, moće da bude preko 50, ali ne sme da bude mnogo ispod 50. Na svakim izborima 20.000 manje ljudi, je li tako? U Beogradu 20.000, iz godinu u godinu, iz izbore 20.000 ljudi manje glasa za, kad kažem vlast, mislim i na SNS i SPS. Dakle, u tom smislu je velika šansa u ovom trenutku za opoziciju. Ako ta šansa ne bude iskorištena, to će biti krivica ili njihovog lošeg rada, ili što je najgore, njihove kratkovidosti, jer to se vidi i po ovim rezultatima. Pogledajte, kažem, u vremenu, bilo sad na sajtu, bilo u Danasu. Dakle, ima značajan broj izbornih listi, opozicijnih listi, koji nemaju šanse ili imaju jako, jako male šanse da pređu cenzus. I ti glasovi se, to moraju gledati znati, oni se raspodeljuju proporcionalno, jer pri tome najviše ulazi najjačoj stranci. Što znači, vi glasate recimo, sad kažem za Patkicu ili za, ne znam, Bastaća, na primjer, ili za neko glasa, i to je ljuti opozicionar, nije zadovoljan i ovima, Đilas mu nije dovoljno, ovi nisu dovoljno, i on glasa za to
ali poslije se je zapravo dao glas Vučiću. A on jako protiv SNS i Vučića. Dakle, ima i nekih drugih za koje se ja plašam neće preći cenzus. Ja sam rekao da su DB Dveri i DS negdje tu oko cenzusa. Znači oni imaju šansu da pređe, ali mogu lako da završe ispod crte. To je bila katastrofa. Beli, koji je bio simpatičan hit na predsjedničkim izborima, sad je ovdje katastrofa, ako se opet pojavi. On je značajno opao, ali to su opet 2-3-4%. Pazite, 2% ovamo, 3% onamo. To je najmanje 10%. Po nekim procenama može bude i 18-20% opozicijnih glasova koji će ostati ispod crte. Ako ostane toliko glasova ispod crte, onda moja prognoza ne važi, to nije prognoza, nego onda je moja procena, onda se stvari menjaju, onda SNS i Vučić imaju šansu da dobiju Beograd. Ako ne bude rastora opozicijnih glasova, ako bude malog rastora opozicijnih glasova, ako se grupišu dobro, ja sad sam padam one koji se stalno do zadnjih daha zalagali za jednu kolonu, zato što je prosto to jedna šansa da se ozbiljno uzdrma ili sruši vlast u Beogradu, onda će se pevati drugačija pesma. Zašto nije bilo te jedne kolone, to je pitanje za moje kolege iz opozicije, iz parlamenta, ali zato birači imaju poslednju reč i oni mogu neki način da kazne one koji su iz tvrdoglavosti ili naivnosti ili gluposti išli i na neki način, iako jesu opozicionari, ja ne smijem u opozicijni status ovih stranaka i, o kojima sam govorili. Naravno da Vučić i SNS imaju tu barem 10 na listi će biti, na listiću će biti barem 10 njihovih trojanaca koji su tu da mute vodu, da prave gužvu, da na biračkim mestima, u biračkim odborima da omoguće većinu SNS-u i tako dalje. Ali ima 5-6 stvarno pravih opozicijnih listi. E sad, da su one bile na jednom papiriću, na jednom spisku, na jednom listi, ja mislim da bi SNS u Beogradu pao. Sada je stvar neizvesnija, ali i dalje, kažem, ako barbirači budu pokazali više pamete nego što su pokazali kolege političari, i dalje ima šanse. Ali ono što je važno, ja čak i ne glasam na ovim izborima, jer ja sam prijavljen u Novom Sadu i nisam htio da budem kao bot, pa se sad selim. Prijavite se, pa trebao sam, naravno, pošto se mnoge hiljade se prijavljuju, što ne bih ja. Pa možete i vi, da. Ja neću, dakle, neću i nisam. Ali kažem, nije tu reč o tome ko će prazniti kontejnere, pa nažalost ni ko će se, ne znam, ugrađivati ili raditi poslove beogradske, mada je to važan taj komunalni deo priče, nego je važno i radi se o tome prosto da li će u Srbiji uopšte biti slobodnih i demokratskih izbora. Jer ako vi u Beogradu ne uspete da se izborite, ili mi u Beogradu ne uspete da se izborimo za ozbiljne, poštene izbore, kako li će biti onda u Žagubici, mislim, Babušnici ili ne znam... Kako je bilo u Pećincima, Mionici... Pa i Srbije. Dakle, hoću da kažem, ljudi iz opozicije, zato sam ja ljut pomalo na kolege iz opozicije, što nisu to shvatili, da su one ne radi o tome da li će imati 2 odbornika ili 7 odbornika, više ili manje. Pa čak i da li će imati vlast u Beogradu, mada je to dosta važno, zbog građana Beograda je važno. Nego se radi o tome prosto da li se može stati na put ovoj autoritarnosti, ma diktaturi, nazovimo stvari pravim imenom, nekom vrsti uspostave kulta, karikaturalnog kulta ličnosti koji se poziva na Tita, mada Tita ne liči, sem kažem kao karikatura, ali voli da flertuje sa tim imidžom kao Tita, pa između istoka i zapada, pa svi ga vole u svetu, pa svi ga poštuju. A to je jedno nevešto flertovanje. Ma to je, mislim, ja rekao da je nevešto, uključujući ovaj u posetu, današnju posetu u Zagrebu, da se čas svađamo, čas mirimo. To je kao kad piroman se otprilike prijavi za vatrogasca, pa onda malo pali požar, malo ga gasi. Otprilike. Dakle, da bi se svemu tome stalo na put, neophodno je bilo da se udruže, ja bih rekao i sad za Beograd, svakako za neke buduće republičke izbore, i da se tom stane na put. Dakle, kažem, ne zbog toga da bi videli ko će formirati vladu i imati šofera i sekretaricu, već zbog toga da vidimo da možemo krenemo putem normalne zemlje. Ali krenemo putem normalne zemlje koja neće odmah cvetati cveće i neće svi biti bogati i tako dalje, ali barem neće biti, neće vas ovako gledati u oči i lagati i mazati kao što sad rade i moje kolege analitičari i moje kolege političari, naravno daleko od toga da to rade svi. Ali da odgovorim na kraju možda na vaše početno pitanje, bio je jedan dobar slogan sve vreme početkom 2000-ih godina, koji znamo, zna Srbija. E tako ja se pomalo tešim, a pomalo i verujem u to, da kad kažu, jao, pa vidiš sad kao gde te nemate, vidi ovo je tvoj, ovaj. E kako je, zna Srbija. Mislim, donekle zna, donekle ne zna, ali hoću da kažem, nas je nekad bilo 3, 4 ili 5 ljudi kojima su građani verovali, gde odvoje uvo, bez ono što su različite, kolega Slobodan Antonić, kolega Ivo Bakić, znači neko ti je bliže, neko ti je dalje. Ali svako zastavljena čuje šta taj ili taj Đorđe ili ima stvarka kojih je bilo još, ima da kaže. A ovi govore non stop, mislim, i ujutro i uveče iskaču iz Vrežne i praktično niko ne zna šta pričaju, osim što na neki način kao Doboš onako šire odjek onoga što je pre toga rekao Vučić, pa onda neki drugi funkcioneri SNS-a. Dakle, kao što rekao, meni je važnije da je 2 i 2, 4 i da ja pogodim da je 2 i 2, 4, nego to da li će me neko tapšati po ramenu i govoriti bravo, bravo care i bravo majstore. To je jedini način da se opstane
u ovom poslu trajno. Možete trajati jedno leto ili jedan mandat ili tokom jedne vlasti, ali da biste nekoliko garnitura negdje način ispratili, onda morate biti svoji. Pa sad nekada si malo bliže tom, toj vatri ili tom epicentru političkom, nekada si dalje, ali kaže, moraš prvo biti svoj. Ako nisi svoj, onda pre ili posle postaneš krpa. Ne, ima li danas možda nekih neprijatnosti ukoliko ne idu grane onako kako vetar duva? Ima, da se ne lažemo. Dakle, sad, morate biti i hrabri između ostalog, ne samo biti svoj, nego biti i hrabri. Pa ili tvrdoglavi, ili glupi, ili šta. Lepše hrabri. Da. Pa dobro, ima svega toga. Ima naravno neprijatnosti i to ono što, zbog čega su također važni ovi beogradski izbori. Znači, kad kažemo stati na put autoritarnosti, nedemokratičnosti, puzajućoj diktaturi i tako, to se zvuči kao neke fraze. I onda ljudi kažu, dobro, šta me to smatra, ali činim svoj mali život. E, a onda recimo neko poruši, ne znam, pola ulice u Savamali, za jednog problematičnog projekta kakav je Beograd na vodi, a onda ovaj kaže, vidi šta se to dešava. Pa onda neko razbije kutije, ne znam, Kosovskoj Mitrovici prilikom izbora, jer im ne odgovara što je bojkot uspevao na onim prvim izborima za kosovske institucije u Kosovskoj Mitrovici. Pa onda kaže, pa to je daleko, tamo neki jug, neko Kosovo i tako da. Onda krenu frke po incidenti, razbijene glave, nekad kutija, nekad glava pukne, po ovim lokalnim izborima oko Beograda, onda se ljudi već zapitaju, vidi, pazi bogati. Hoću da kažem, demokratija, borba protiv diktature, sloboda medija, tolerancija, nisu to apstraktne fraze, nego to je nešto što omogućava normalan život, pa i mogućnost da se slobodno izjasneš na izborima, pa mogućnost da recimo povratiš i da ti niko ne uzme, zavuče džep i ne uzme penziju ili platu, to da te niko ne presretne na ulici i zaista ima incidenata, ima neprijatnosti, jer kad ti seješ mržnju preko televizije i kad to radiš stalno, kada to tako se uporno sistematski radi, onda bilo po narudžbi ili češće spontano neko kvrtne nekome u glavi ili nekom ludaku ili nekom kriminalcu. I onda se dogodi Oliver Ivanović. I onda se onda kaže, jao, pa čekajte, pa nemojte optuživati vlast, pa nije to vlast uradila. Pa ja verujem da nije vlast uradila, želim da verujem, ali Boga mi, ja i tekako sam siguran da je vlast sejala mržnju prema tom čovjeku mesecima. Dakle, ja verujem da i taj zatvor koji je na neki način napakovan Oliveru Ivanoviću, i to pazite kada, to gleda se, zato je potrebno ipak neko znanje za političkog analitičara. Dakle, ko se seća da je Oliver Ivanović izvršio u zatvoru između dva kruga izbora u Kosovskoj Mitrovici gdje je bio kandidat za gradonačelnika, ne sada, nego pre 3 godine, pre 4 godine. I onda ta, pošto je imao velike šanse to da pobedi tada, onda ga strpaju u zatvor. I naravno pobedi ono što je postao biti SNS, odnosno Srpska lista, ono što je kasnije postao. Onda se on muči u zatvoru, ja znači rekao bi da je taj zatvor su mu pakovali paralelno i Srbi neki i naravno Albanci koji su ga mrzeli i svoj vreme bili protiv njega. Onda nekako izađe iz tog zatvora, mada taj proces nije bio gotov, sve se ponavlja, i onda počne politički da deluje i onda najstrašnija kampanja preko nacionalnih televizija, odnosno televizija sa nacionalnom frekvencijom u Srbiji, ružni spotovi, zapalimo automobil, upadilo mu se u kuću, dakle nije to palo s neba baš to ubistvo. I svi kažu, ma ne, ništa, on se folira, šta se plače nad automobilom, kolike su glave izgubili, jeste od ljudi. Na kraju Oliver pogine. Dakle, hoću da vam kažem, nije to nešto što se tamo daleko dešava. Nije demokratija neka fraza, neka apstraktna reč, pa kao baš ne briga, ali ima demokratije, ko će da sedi u skupštini, da li će neki, neka Olja Bećković imati emisiju i da li će neki Đorđe Vukadinović moći da se pojavljuje, ne znam, i analizira po televizijama. Da, za to nas baš briga. I mene baš briga. Ali, za to, da li ćeš moći slobodno da, kažem, šetaš gradom, da li ćeš moći da budeš siguran svoju imovinu, u svoju platu i penziju, u svoj život, u to da tvoj politički stav neće koštati poslate, da te neće pritiskati nekim spiskovima sigurnih glasova, ćeš izgubiti teško stečeni poslić u nekom preduzeću ako ne glasaš za SNS, i to je život. I zato je važni izbori i zato je važan Beograd kao neka prva moguća prekretnica da ovaj trend propadanja i sunovrata se preokrene. Još jedan da zaključimo, ja ću biti toliko slobodna, ne treba, ukoliko neko želi da dođe do promene vlasti u Beogradu, ne treba rasipati glasove tako što ćemo glasati za neke manje stranke, da ih uslovno, da ih nazovemo, u stvari, jesu manje stranke. To je moje mišljenje, sad će mi zbog toga mrzeti moji kolege iz ovih manjih stranaka, ali ja im kažem što se niste udružili. Sad se ljutite i sad treba da svi plačemo što vi možda nećete preći cenzus. Ali oni znaju da ste u pravu. Pa znaju, naravno da znaju. A što se onda ljuti? Pa još se više ljutim zbog toga što znaju da ste u pravu. Što znaju da ste u pravu, da. Dakle, to bi bila neka poruka svim Beograđanima. Ja nekako mogu da naslutim što kroz istraživanja i kroz novinske natpise i tako dalje, da je gospodin Dragan Đilas najljuči protivnik
Srpskoj naprednoj stranci i to je prosto nešto što se ne može sakriti. A to je, kao kažete, je Đorđe Krunić najbolji analitičar, ba makar ne voleli tako, ili jedan od i tako dalje, u Srbiji. Možda kažeš razne loše stvari, ali da je to jedan od, ne znam, 3, 5, 10. Kad je reč o gradonačelniku, nažalost, taj spisak je mnogo kraći i rekao bi da je spala knjiga na jedno slovo. Pri tome, odmah da kažem, ja čak neću ni glasati, zbog toga već također kritikuju prijatelja ovog puta s razlogom na tim izborima. Za mene nema sumnje da u postojećoj ponudi, pošto, kako rekao Branko Pečić, pokojni trenutno nije u mogućnosti da to bude, zaista nema jačeg kandidata za gradonačelnika od Dragana Đilasa. Čovjek zna taj posao, radio je uspešno, grešio je i sam je neki način pokazao sklonost da se ono kao ispravi, koriguje nekim stvarima. Kogod, samo, ne greši samo onaj koji ništa ne radi. Dakle, ako bilo šta radite, analitički, novinarski, bilo koji posao, mislim, fizički, majstorišete, uvek pogrešite, ne da je Boži lekari, znamo i da lekari greše. Tako da, nije sporno tu ima grešaka, ali da je to potpuno, i ne samo Dragan Đilas, nego i ovaj front, ajde kažemo, koji se tu ipak okupio, to su praktično dva najbolja opoziciona političara, najveća opoziciona političara sa prethodnih izbora, dakle, to je Saša Janković i Vuk Jeremić. Mislim, i ovdje nekoliko mlađih, manjih aktera, tu su i sindikati. Dakle, ja strašno želim što taj front nije bio širi. Ali dakle, ovako dovoljno jak? Ma on je naravno dovoljno jak i to je glavna, kako bih, ma nije to uopšte sporno. Da. To je samo pitanje da li će koliko otkinuti. Znači, čita priča je, i pogledajte odjednom, nažalost, Saša Janković, koji je znači, moj kolega, dragi iz Skupštine, on je postao zvezda Informera. Ima bila jedna opet dobra stara parola, slogan na nekim prvim višestranačkim izborima koja je glasila, ako ne znate ko su najbolji, pogledajte protiv koga galame, protiv koja su najgori. I tako otprilike i ovako. Niste sigurni ko je najbolji izbor, onda pogledajte protiv kojeg su ovi tabloidi i protiv kog najviše grme tabloidi i Pink. Jasno je to Dragan Đilas. I onda nemate dileme. Evo, moj kolega Saša, koji isto godinu, dve, tri stalno meta bio tih tabloida, odjednom postaje zvezda tabloida. Odjednom ga s uvažavanjem citiraju sve što kaže protiv, ne znam, Dragana Đilasa, pa čak i Šapića do nekada. Šapić je posebna priča, on se držao tu negdje između vlasti i opozicije, on ima svoju podršku određenu, ja mislim da ona je veća nego što neke istraživanja pokazuju, bar tako mi nalazimo. Činjenica je da sad ga spuštaju, i on je sad predmet negativne kampanje i tako dalje, on gradi taj neki imidž dobrog dečka iz komšiluka, to je, ja mislim, vrlo dobro za Novi Beograd, on to sjajno radi, ali mislim za Beograd nam treba nešto malo više. Znači, ja sam simpatičan momak, ma nisam više momak i tako dalje, znam mnoge stvari, ali ne bih mogao da vozim avion, dakle, ne mogu da vozim avion i ne bih Bože kada bih pokušao da vozim avion. I tako i ovo, prosto morate znati šta možete. Đilas se pokazuje da zna posao, nije simpatičan, zna podvikne, zna da bude preg, zna da bude glasan, ali to je takav posao, ne biram ga za predsjednika akademije, ne kažem da je najbolji za čak i za predsjednika države. Dobro. Ali za posao ovaj grada, ne samo prethodno iskustvo i rezultati, nego i ono što vidiš prosto kao profil čovjeka, to je gradonačelnik koji može, ako treba, kažem, i da dođe, da posađa se sa taksistima i da uđe u neku rupu i da ode na gradilište, ali ne poliranski, nego da stvarno... Nekako su to mali rađi. Ma da, dobro, i to sada. On ode u Mladenovac, pa onda... Ma da, dakle, uopšte nema nikada sumnje. Dakle, ko je najbolji posao gradonačelnika? Sve i da nemamo takvog kandidata, a sve i da nemamo takvog kandidata, srećom ga imamo, prosto ova koalicija je takva da je to ono što treba da bude i to je glavna opozicija i to je jedina šansa da se nešto uradi. Meni je žao što to nekada, meni je žao što tu nema DS-a, žao mi je što nema Dveri, žao mi je što nema DB-a, žao mi je što nema ovih, ne zavimo Beograd. Dobro, vidjet ćemo zašto ih nema kada budu prošli. Ja još neke moje kolege, to je tako, ja još neke moje kolege smo dali šansu, jer vi znate da se do 16. mogu povlačiti i podnositi list. Dakle, ja sam rekao, pa ljudi moji, ok, sad ste pokazali da umete, da možete, da skupite potpise i podnosite listu, aj se sedite pa se udružite. To ljudi kaže kao duhovito. Nije duhovito, ja to ozbiljno mislim, mada naravno toga neće biti ništa. A onda će poslednji plaću i kaže, jo pa nemoj da napravaš, pa nije lepo, pa daj pomozi da pređemo cenzus i ovaj i onaj i onaj. Pa dobro što ti nisi pomogao da srušimo vlast na sve u Beogradu, pa ćemo onda lako da, ako treba napraviti vanredne izbore beogradske, pa neka se onda pravedno raspodeli kolač. Dakle, mislim da je to bila uskogruda i pogrešna odluka opozicije. Zna se šta je glavni front otpora, zna se koga najviše napada ova sada vlast, kada je reč o beogradskim izborima. Dakle, ne dajem bubreg, ne smatram da je Dragan Đilas spasilac za u Srbiju i da će rešiti sve naše probleme. Ali za Beograd jeste. Ali za Beograd nema nikakve sumnje da je to jedan kredibilni kandidat, ali kažem, čak nezavisno od toga ko je najbolji kandidat za gradonačelnika,
a on jeste najbolji kandidat, ova lista, ova grupacija, prosto koja je ubedljivo najjača i koja treba bude zapravo jedina opozicija grupacija, to je nešto što prosto mora prođe što bolje, da bi u suštini stvorili uslove da se ta bitka koja sad vodi prvi put neizvesna za Beograd, favorit je SNS, dakle još jedan, favorit je SNS, ali bitka je dalje neizvesna, da se onda kroz godinu ili dve dana vodi u Srbiji. Probrali smo sve termine, gospodine Vukadinović, obećajte mi da ćete doći opet pa ćemo nastaviti razgovor. Evo još jednom u ovom vremenu, tako mogu ljudi pročitati istraživanje. Da, i vama mnogo hvala što ste odvojili vreme i bili moji gost. Hvala vam. Da. Poštovani gledalci, sada slede najvažnije vesti iz zemlje svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Vi ostanite uz program naše televizije, jer će mi se uskoro pridružiti gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke, gospodin Andrej Bajec, on je hirurg i kandidat Narodne stranke za odbornika u Beogradu. Ostanite uz program naše Balkan televizije.